Moj lik je jedan od likova tih zarezojaca koji slave to i koji su tradicionalisti, možda nekako, i pa, taj, komedija. Nadamo se da jeste i želimo da bude. Pa evo, vidjet ćemo, improvizacija je bila u toku našeg rada, ali mi smo se divno zabavljali svi. I sve vreme smo se zabavljali, tako da nadam se da ima neki rezultat. Vidjet ćemo to, vidjet ćete vi. Dobro, mi smo sad mlađi, mi i bilo nekih anegdota koje smo preneli na scenu, možda eventualno, ali mislimo da je to to. Vidjet ćemo. I ja sam Dragiša. Dragiša je jedan od organizatora te zarezoje i Dragiša mnogo voli vino i mnogo poštuje buriće